Može. Uzo se dobro. Hajde. Do do do. 21 i 22 izlaze, a 8 i 16 ulaze. Pasio se broj tim opet vraća. Pojedri je bolan i ponesem ovo. Hajde, malo da se. Hajde. Ova smo dojca 2008. Napravi sam sebi šanse za. Pa se bravo, može, može, može. Ajde, prati, prati, ajde, ajde, proba, proba, još šut! Ajde, šut je, šut je mali! Tako, bravo, ali idu ja, idu ja, idu ja, Roba! Roba! Još šut! Ajde!